koliko tu. nano imaš djece, ti meni reči. Imalo osmero. Osmero maš. Ima dva muškarca i šest cura. I od tih osmero dvoje, jel tako, blizanci? Ja. Imaš Ševali, Ševala. Mašala, pravunučad nano. Mm. Koliko ih ima nano? 30 i četvera. Maša. Pravunučadi. A unučadi? Unučadi ima više od 20. Onaj, a kad sam ovoga prvog rodila, dol su žene se sabirale po džamijom dol. Aha. Ja bi njega uzela u narama, ki odo među ne žene, sluša šta one priče. A sad ti neće niko ni s tobom, ako šta rekneš ti ne znaš ništa. Jes Boga mi. Jes, nažalost, a neće nano, pogotovo kad su stariji, jel de? Ne znam. Kaže, što se nisu udala, ako me za mene više nema. Yeah. Jedan je bio i gotovo je. Ja, nano, ti si, jel de, 24 godine, koliko otprilike udovica već? O, pa eto, 24 godine. 25 to nastao. Ja. Nama rekoše, kaže, nana je gore kod džamije, ali nije prije bilo džamije nano tu, jel de? Pa nije bilo kad sam ja ovdje došla. Sad ti kažem, sam bio ja. Mejtep. Mejtep je bio, a džamija nije bio. Onda je se Mejtep srušio i evo džamija se namistila. Ja. E kad je se munara tila onaj metat, u mene je čovjek otišao i kamen položio. Mm-hmm. Svaka čast, ja. E tu je, tako. Ja sam učestvovala danas Allah nagrao. Da vas Allah nagradi sve, ja koji ste učestvali. Koji god je ja i tako, eto, moja dušo. Nano, kako si sad tu? Evo, tu si blizu džamije, ko što kaže, valjda ima ljudi, jel da, u selu, dolaze ili onako? Pa ima, dolaze, ne ima govora, ono, ima ljudi, što se tiče, ja sam ovdje blizu, ja vidim dol, izađem na balkon tude svoj i gledam dol, ima, vidim džamiju, vidim sve. Sve vidim. Dobar ti pogled, nano, jel da, na cijelo selo? Fino, meni, kogod ulje, ja ti kaže fino, kaže pogleda. Jes Boga mi, ja sam, mi kad smo ovdje kuću tili praviti, mm-hmm. Ja sam došla, tara je kuća bila. Onaj, kad smo tili kuću praviti, nama je ono, komisija dolazila. Kažu oni nama, haj, kaže, bilo nas, bilo mi četvero djece i nas dvoje šestero, haj, kaže, ustan da vam stan dadnem, dvosoban. Reko, neću. Ja neću u stan. Ja volim ovdje biti neku stan. I tako, eto. Hoću ja reći malo širine, jel da ne mogu ja uvijesu? Hoću da sam raha, tebe u mene, sad sam pričala ovo što je bliznakinja. Ona je u Zenci, onda bliz stanci. Ima onda mjesnica i njezin ulaz. Ona je na petom spratu gore. Ja dok sam hodala, valjala na svaka druga stepenica, moram sist. Nema. Nema lifta, nema. Nema se kondicije, ko što kaže nano, ja umori se. Gotovo je, nema res više. A koliko tu... nano imaš djece, ti meni reči. Imalo osmero. Osmero maš. Ima dva muškarca i šest mm-hmm. cura. I od tih osmero dvoje, jel tako, blizanci? Ja. Imaš, Ševali, Ševala. Sinoć me on nazvao, ja ovaj telefon držim, kroz sebe, mm-hmm. tam do Jacije. I ja, kad je Jacija, ja metnem i ja ugasim, a gledam televizor. Kad ja zazvoni, kad ja ovdje ne moram ja poznat ko je. Ja uzem, on se ugasi. A novi me telefon zvao. Aha. Novi. Kaže onaj... Novi, nano, moderni ovdje, na tač. Morala sam uzeti. Kaže, tam ko je po daljini, teško mu novi nazvat. Ja. I ja sam uzela ovi i kad on mene nazvao, ma ko je to, rekao? Kad je pa Ševal, pa kako, rekao, ne moram ga poznat, pogovoru, znam. Yeah. I haj, mi smo se ispričali, poznala ga, bio na slika njegova, bila ovdje i tako, eto. Sad, ona... nano, hvala Bogu, jel da mogu s ovim telefonima sve, jel da se vidiš kad je... Jest,
još. I daleko. I sve. Pa evo ova mištivštva je u Orahovci. Ona je 12-13 godina bila u tamo, i tamo nam je Sloveniji. Mm-hmm. I ona me je natirala, kaže, meni je skupo novi, kaže, zva deti, kaže, uzme ovo. Yeah. Ja sam uzela. A i opet na ono, ko što kaže, ovako kad se nazove, jel da je samo možeš čuti, ovako možeš i vidjeti. Moram i novi, ja moram ja i novi pričati sve, a sam novi moram i vidjeti i ja. Govoriti. Jel bilo teško naučiti se na ono na telefonu? Ma nije. Nije, no šta je, mnogi ovako reknu, ja imam pamet dobro. Ja sam, imam dobru pamet, ja sam bila dijete, mala, bilo mi 4 godine. A u mene je brat bio tam u onome Karlovcu. Mm-hmm. Bio u vojski, izgubio nogu. Aha. Ovako nogu izgubio. Mene je bilo 4 godine, a znam isto kad je to jučer bilo. Yeah. I on je došao ovako na šljakama. Imam jedan brat, pospjet čuvu u ovce i on je rad kad je bio našu bombu i bomba ga, bombu, razbila ga bomba i njega i još jednog čobana. I njemu bilo 16 godina. Mladi, ja. Ma mladi, ja. Ovi su na živi, ovi što mi je brat bez noge, on je bio ustareni. I kad mi je otac umro, i sestra mi je mlada umrla. Porodila se i umrla. Jedno djete je ostalo u Ževću. Moj ga brat nahranio, uzao ga sebi i nahranio. I otac mi je umro i oni su, on je oselio u Ževće, odveo i mamu i brata i sve odvukao u Ževće. Sad su svi u Ževću dola, mat mi je umrla. Umro i Sali i dvije mlade i imam još jedan brat u Ževću. Mm-hmm. Još on ti ostao? I još je on ostao, imam jedna sestra dola na Izgrtinama, zovu se Izgrtine. Nosi još troje imam. Kako ih zdravlje služi, jel mogu doći tebi? Pa eto ovako dojdu. Što se tiče, dojde se, čujemo se uglavnom. Sad imao se, evo, čujemo se. Nije ko prije pismo da se napiše na ne, jel pa da se čeka godin. Evo, u mene ima tam sestriću, tam u nome, tam je on daleko, u nome, joj, zaboravim. Oj, on je onaj, imao mi sestrić, ime mu Fadil, ja ga pobila. Mm-hmm. Kad je se moja sestra onaj, porodila, rodila dvoje. Aha, i oni kao doba noću, ne znam, jer mi bilo 11-12 godina. Moja mama dođe i mene vići, haj veli Hasija, ustani, hajmo dole. No. Porodila se Sepija onaj, i mi dole dvoje ovako. I ona meni, haj kada ti jedno, ja jedno, ona meni pokazala, ja sam, moje ostalo živanje, jedno je umrlo. I tako je to bilo, i eto, on mene više puta otud nazove iz Pule. Mm-hmm. U Puli je on. I on je išao na hađi i pjevaoći. I tako čujemo se, vidimo se i to je to, tako je to fino. Džabe, na ono što si bila mala, jel da opet nema veze, opet se mora posao uraditi, šta pa god ja treba. Pa ja sam 4 godine u šumariji rodo. Ja? 4 godine u šumariji rodo. Otkud to, kako to nas? Pa sadila se šuma, eto. Ja? Šuma se sadila, onda kresalo se ono drveće i tako 4 godine bez knjižice, 2 godine s knjižicu. I kad je bilo više meni dobro došlo, ja. Kažem svojoj mami, a bio jedan predradnik, meni familija, pa bi došao svaki puta sa mnom, pa kahu popi, pa ruča i ode kući. Pješe pod Golubinu, no, znate gdje je pod Golubinu. Ja. I tako je to bilo i ja više kažem ma svojoj materi, ovi sad što sam došla za njega, bili oni pirovi. Mm-hmm. I on je došao iz vojske i tamo onaj, dajde se nam sad udao u starnu i bio pir. I on je za me prijonu. Zaljubio se odmah na ono, jel de? A bila sam ja što se rekne i nos. Svi su me voli. Svi su me voli i otac i mati i braća i svi su me voli. Eno, imam i slika i onda gore. I onaj, ja kažem svojoj mami, ja rekao više, mama, ja ovo ne mogu raditi. Ne mogu više, meni je to doguralo. I ja odim po plate u Nemelu. Mm-hmm. I ovdje jedan komšija što je bio, sad menzil je i on, umro je rahmet mu duši.
I on je sa mnom iz Nemile, a u mene ovi čovjek pravio kocku. Kockala se cesta. I dol gdje je sad onaj most, ne daju meni proći. Ja sam došla upozorana ovdje. Ja kad sam onaj, ne daju mi proći, ja došla ovdje, mene sve krafino primila, nema govora. Ne mogu riti, pazila me da je olohna. Da nikako trebao. Neka na nek ima i toga ako što kaže. Imao. Nisam nikad, nije mi nikad ovako da je šta ružno ili rekla ili osobovala. Nije Boga. Što se tiče toga, fina je bila. Bila je tu jedina snaha? Je bile su još dvije. Bile su još dvije. Evo skoro mi je diver dolazio iz evo ovdje u Nemile. I on je i žena, on je najmlaji, on je stariji bio ovdje, umro je i on i žena mu. Eto, još imao dol Hasan mu ime i njegova žena, još su oni živi, nema više nikoga. I tu je to. Znači svekra bila fina. Jes, za mene su bili svi fini. Za mene su što se tiče bili svi fini. Jesu Boga mi, ne mogu riti, ovi je vaki, ovi je naki, evo ovi diver mi sa što je u Nemili. Onaj, rekao, kaže, imao bi bolju doći, haj, i sad ovi diver obiš ga dovuko s kolima ovdje pred vrata i on je ovdje sa mnom bio i sidio, ispričali se i opet ga ovi seje odvuku i tako, i hvala. I hvala Bog kad ima i takvi, jel da je da dovuku, da malo... Hoće, i ovi je dolu, najdolji dol, diverovići. Se on je, i on, pazimo se svi što se tiče. Pazimo se, nema govora što se tiče. Pazimo. Najbitnije na ono, zdravlje i da se jel da zdravlje i tu je, eto. A što se tiče i moje dice, sad ti kažem, imao mi unuk tamo u Njemačkoj, on je hođa. U Džomita. Sad imao četvero dice, imao tri muškarca i jednu curicu. Mašala, praunučad nano. Koliko ih ima nano? 30 i četvero. Mašala. Praunučadi. A unučadi? Unučadi ima više od 20. Mašala, nano. Boga mi. Pa svako ima, eto sad ti kažem, ima podvoje, potroje. Pa narodilo se, jel da nano, osmero djece, to je sad, nije više ni puna kuća, to je sad pa dvije, tri kuće. Ja, evo, praunuka mi je se udala nekako prošle godine, pa i ona će se... Dobit ću i od nje, ako ja mislim, Boga, ako ja. Bog da, ja. To će biti bila čela. Aha. Pa ja, je tako ti je tu. I hvala svakome što se tiče, pazi me svaki, ja svako pazi mi. Ja evo, prije nego što smo krenuli snimat, Nana reče, obilaze je djeca, jes da si sad sama tu u kući, ali dolaze ti Dolazi. Evo ovaj sad, ja. Sve što ti treba. Evo ovi sad što je u tetovu. Donio mi televizor, donio mi mašinu, donio mi boljar, bio mi boljar oni iz rijeke, donio mi onu strujnu šporati, donio mi oni frižider, ali pokvario mi se, oni boljar. Ja. E sad je ovi, izvini, ovi je donio sad boljar, donio mašinu, peraču, donio ovo, donio mi grijalicu. Kaže, kad bude zima u pali, nemoj žaliti, ja ću paliti. I tako je i bilo. Ne znam, ove godine nisam, prošle godine pala, nije bilo tako zime. E sad ove godine kako će biti? Ja. I više puta on meni plati i ovako i račune, plati mi svašta i dadne mi ipora. Evo kad sam prstovi uradila. Mm-hmm. Kogod me je odvukao doktoru, 50 je maraka od njega bilo. Mm-hmm. Plaću je. Ja nisam. I tako je to. A šta ti je nano bilo prsto? A, pa ne znam za njih, a utrnute mi ruke, ja sam ona izvadila glavicu pupusa i odnila nam na sudoperi i posla rezati i ovdje se ovako obrži. Sam ugledala krv, nisam osjetila da sam se obrzala. Ja. I na ome mnoge komšije, idi doktoru, mo neću, rekao, zar zarošće. Kad sam ošla u Nemilu doktoru, kaže, aj ti roga, kaže, gori, kad sam ošla u bolnicu i osekli ga. Ja. I sad one mene, prsti me bole, noge ovako od kolina dol bole, a ne svisti mi je, tu mi je najgore što mi se ne svisti. E sad u posljednje vrijeme na ono... Ima tako... jednu godinu i više kako mi se ne svisti. Ja. I šta god ja
Evo ovaj iz Orhovci donesem ovako, svašta donesi, hajveli, neće li bila slabo. I kad me ovi iz Orhovce zet vozu, on je mene vozo doktorima Digolje koji u Zemci bio. I kad sam otišla, dojde jedan, došla ja ono me doktor dol u gornju bolnicu, dol na prizemlje, kaže, izovnu on drugog doktora da vidi šta. Kaže, haj, haj, kaže, bilo ostala, kaže, jedno 5-6 da ono, kaže, da vidimo šta ti je s nogama. Nemojte me, rekao, bogati, dosta mi je i bolnice i svega. I on nekdje ne mosta. A noga mi vidiš, evo. Vidiš. Evo. Ja, otiču ti na noge. Oteknute. I tu je, i boli me, nam je gora noć. Haj po dani malo izađem i ovako malo prohodam i lakše mi je. I onda imam ove gelove, namažem i svašta radim, ali slabo. Jo, pomogniš ta, slabo je? Slabo, slabo. Boga mi slabo. Ne znam sad ovi sin, otud kad uđe, hoće mi on donit toga, on meni donese tih gelova. Pa vidit ću onaj, taj kako je, rekao je doći. A u njega opet imao je tam curi, imao je curu, već imao rodi u bolnici Zubor. Imao dvoje djece, muško i žensko. A čovjek joj radi na brodu i sad ta moja mlada mora čuvati u njeznu djecu dok on dođe iz broda. Ja, ja. Kad on dođe iz broda, onda on će meni ovdje doći. Tako mi je rekao. Ako Bog da nano da te obraduju malo, jel tako? On mene obraduje kad god uđi. Nema govora. Da nisi sama malo da progovoriš, jel da? To je najbitnije sad. Ja kažem, kogod mi ovako na vrata dođe da ga Allah nagradi. Sam nek dođe. Evo je jedna mi kona sad danas otud ide. Doću ti kad jedan dan. Rekao, dođe, nemoj ništa nosit. Samo dođe da sidnemo. Ja. I ništa više. Meni rekao, ne treba ništa. I ne treba mi pala Bogu. I ne treba. A ono, kogod dođe da ga Allah nagradi, ko je sam, teško njemu. Ja. Teško njemu ko je sam. Ja ovako gledam vas. Šta se priča? Malo, jel da ustata vrado, makar ispričaš se, vidiš šta ima, jel da? Pa ja sino, ja onaj klanjala jaciju i sad pričam ovi telefon, a nam ga uključim. Ja legnem, gledam televizor. I to je to, ja gledam dokle hoću. Da. Malo na ono starine, jel da se prisjetiš? Ma, ej, moj sin. Ko sad niko staro ne sluša, jel da, neće ove mlađe ja generacije? Ovako rekne, ja ovako kažem, ja sam bila, nisam imala 17 godina kad sam došla ovdje. Nisam imala. Onaj, a kad sam ovoga prvog rodila, dol su žene se sabirale pod jomijom dol. Aha. Ja bi njega uzela u naramak i odo među ne žene sluša šta one priđe. A sad ti neće niko ni s tobom, ako šta rekneš ti ne znaš ništa. Jes Boga mi. Jes, nažalost, a neće nano, pogotovo kad su stariji, jel de? Ne znam. Imaju svoje neke teme, odoše dalje za poslom. Ne znam, to ja ne, nisam taka što se tiče, evo imaju dvije komšinke. Pa ima jedna je dvije su sestre umrla, jedna je mlađa i jedna je starija ona bila. I ona je pa bio otide, ona nisu govorile. Nemojte bune, pa vi ste sestra. Pa ja pomiri. I koga god sam mogla pomiriti, pomirila. Svaka čast na ona. Dina mi, ja sam imala i sestre, sad ti pričala i braću. Nikad ni s kim nisam došla na reč ono što ne treba. Ja, ja. Nikad ni s kim. Dina mi. Ja sam imala i sestre, eto doli imala sam dvije, ovdje su bile koji ja, pa su one oselile dola, ja sam ostala ovdje, a jedna je vam bila u Smajićima. Bile smo sve ko jedna. Što se tiče, a evo sad sam ti pričala što je umrla. No, ona imala 34 godine. Ostalo je četvero djece, a petero je poslala pri svom mali. Dopu se bliznila. Onda dvoje umrlo muško i žensko, onda umrlo ovo, sad što je ostalo i evo što sam povila još jedno. Petero je male dice je poslala pri sobom, a nikad ona nije makla dok sam joj bila tam kod materi i oca, nikad nije makla nikud bez mene. Ja, bile bliske. Zaj. Pa bile bliske i onda tila i slušat. Ja sam njiho i slušala sviho. I mati je. Nisam nikad nikome rekla ni ovako ni nako.
Ja prije se nano znala ko što kaže ko je glavni u kući, koga treba slušat, ko je starješina. Ja, ali ja sam imala stariju osobe, sestru. Mm-hmm. Stariju osobe imala sestru, što se tiče. Ali ona je nekakva bila, kad god bio je otac što zapovedio i mati, ona bi sam skakala i vikala neću, neću. Mm-hmm. No, nisam nikad rekla ni neću. I otac me i volio i mati me je volila. Eto, sad sam pričala. Svi su me volili. Svi su me, moj Sale, rahmetno duši. Ja bila, ne znam, bila, ja mi bila 12 godina. Kud god je išu, sa, vodio me. U gradiće gori išao je na kakav teferić, ja bila dijete. Ja. Pa bilo pametno dijete, nano, pa onda pa Dina mi, a i dol, kad je bilo, ja, kad je bilo Vašar u Ževću, nije nikad bez mene otišao. Nikad nije bez mene otišao. Vavi, kud god bi išao, haj sa nama, haj sa nama. I hvala mu da ga Bog drogi nagrodi, djaba. Gde popijete suk, nalim? A nano, reče, znači ovdje se udala sa 17 godina. Nisam mala puni. Znači 16 i koji mjesec? Ja, ja. Bila mlada puna. Nisam se mogla vinčat. To si ti nano da pobjegneš, jel da je šumari, yes. Da ne radiš? Jest, jest. Jest, nisam se mogla vinčat. Ona pa mi je otac išao na sud. Mm-hmm. Da se vinčao. Moj nezir bio 6 mjeseci kad sam se ošla vinčat. Ja. Nisu se bunili otac i mati, jel što? Pa bio je otac, pošao se bunio, ali eto, pristuje. Mm-hmm. Pristuje. No, i dolazio mi je i volio me i tu je, tu je. Ja. I kad sam se tila vinčat, on je sa mnom išao na sud da bude svidok da se moram vinčat. Je li bilo manje posla nano ovdje kad si došla? Pa nije se tako, no što, ja kod oca nisam nikad ništa nosila. U nas je bio konj. Mi smo s konjem rodile. A ovdje kad sam došla, pa malo je se nosilo ono sjeno na sebi. Ali opet ja nisam tako. Ja opet nisam. Što se tiče, u mene i čovjek nije dao i nije ni sve krva dao. Nije, imala sam za ovu, eto i ona neku je nuj bila na zemci i ona i čovjek joj. Ona starija od mene, ona je 36. godišća, a ja starija od mene koliko hoćeš, a smog pira se udala. Mm-hmm. Smog pira se udala. A koji si ti na ono godište? Ja sam 40. Ja, i rekoš nam ti si najstarija jel, ovdje u selu? Jesam. Pa jesam onaj, ja. 40. 15. 8. sam upisala na eto. I tako je. Kažem, Jarko, moj nije niko doživio ovih mojih godina. Ja. Sve je mlaje pomrlo. Sve sestre i brat. I tu je to. Onako na ono kako je propisano. Ma jel, ja, kako džaba je. Ja sam ovako kažem, kada ti ona... Jesni dva tečića tam u Starni živili su 94. I tetka mi je bila u Golubini i ona isto 94 godine živila. Ono više nije niko. Ja. Niko više nije. A nano je lijepo dožive tolike godine, jel de? Pa fino, ja ovako gledam, ima i po 100 godina, pa ona ima i po 100 godina, biti kako reko hoda fino i sve. A nekom Bog dadne i zdravlja, nekom... Ja. Kako kumi? Kažu, lijepo je ako ima, jel de, ko pazit na tebe i ako si opet... Ima, da možeš hodat, onako pokretan. Pa moram, eto, pomalo hodam. A imala mi ova najstarija dođe, ona meni ovako svašta i uradi i pomogne. I sad, kad je išla tamo u Maribor, imao čjer u Maribor. Čjer joj kupi pilot, pa ona kad hoće klat, ona ode tam njue. I tako, eto, došla iz Maribora i došla je ovdje. I nokaziva, napravila mi salate i paprika i prvoni, narizala salate. I kaže mi o njue, haj rekao, kad ne zir ti ne dođu, uđe, rekao, pa nek si s nama. Mm. Ja ne moram ništa rukama, rekao, ti ćeš nama. A on što se tiče, donese hrane, Bože, sad ću. To donesi Boga. A i porao dadni, nema Boga. Pa, nano, brinu se kako si sama, pa eto, ja. Da imaš uvijek. I nazovem, ja, ne falim, hvala Bogu. Hvala, dragom Allahu, sad sam ti rekla i kažem, ne fali mi ništa. Najbitnije. Samo zdravlje. Samo što mi zdravlje pali, ono više ništa. Ja dadim 150 maraka za drva.
Prije do ova tri dana čovjek mi dovuku i danem onoj ženi što služi 30 maraka, a njemu danem 120. No, ono, ti se obezbijedla za drva, jel da tu su ti blizu, da moraš sve. Vode? A nikud, nikud, nikud ne idim. A onda ona sad iza kuće malo iznesem evo vode sebi. I ova sad žena što mi je slagala je donila i opet je donamirila ovdje na terasu. A imam i dolu uvodniku opet. Od vrata do vrata. imam ja drva, a kajem neću više, reko daj Bože da... Ona se obezbijedila, znači i za sljedeću zimu. Daj, reko Bože, da i ovo izložim. Ako Bog da, Nano. Samo se ti pazi, čuvaj se. Pa evo. Čuvam se ja. Evo u nas jedna je žena dobila ispod jamije. A ima dvojica sinova, sinova, ima i ćera. Pa je ovako isto drva napripremala. I kad je umrla, i moja je, kaže, mati bila. A kad dok je bila živa, nije bilo matere. Nije bilo. Ja. A evo i ovaj vam sad što imao za jedno, pa njezna sestra bila ovdje dole. Ona je hoda na sebi nosila drva. I došla ovdje meni, kupila ove moja ši pretevne čorape suknane. Kaže, puno sam štalu, kaže, nanila, ne, rekla sam Lodin da ne smije uzeti njezno. Bome mlada sve izloži, ona ode. Da. Ona ode, a ostaše drva. Ej, ne znao se. Ne znao se, Nano, nikad. Ne znao se nikad, ej moj. A i bolje, Nano, što se ne znao. Jest. Bolje, rahatniji smo, jel de? Jest, bolje, jest. Jest, bolje. A eto, dokle kom je Bog dadni, ne mreš drugči. Da si ti nama, Nano, živa i zdrava, evo, da se ne patiš, ko što kaže, da ti bude bolje nogama. Da bude svemu bolje što se tiče, mene vam, evo, mene kad sam sad hodala, ovi zet me vozio iz Orahovci, kad me je prigledalo, kore sva ti je unutrica dobra. Kad sam ovdje išla na ultrazvuk u Nemelu, u mene u desnom bubregu bio kamen, imao godinu. I ja sam pila rosu i on je se stopio. Mm-hmm. Evo i sad imao mi. Kad onaj, ja sam unišla u Nemelu gorna sprat i ja legla i tako onaj, on mene pregledao. Reku, u mene je bio kamen, reku, u desnom bubregu. Sad si ti bubrezi svi zdravi, sad si ti zdrava kada je pluća, ti sva zdrava. Znači nije Nano, niče to što se prije rasol pio, jel da je sve stariji? Pa bolje je bilo. Rasol je zdrav. Ja? Rasol je zdrav, zato sam ja pokiselim sebi nekimo. Rasol je zdrav, kupus je zdrav, sve je zdravo. Ja. I tu je tu, a samo je zdravlje najpriče. Zdravlje je najpriče od svega. Bože dragi, vi ste jel da sa srebrni? Jesmo, bila jesmo. Sam ja dvo. Znači, bila si na onoj u Srebreniku? Bila gore u džamija, gore bila od korenja džamije. Mm-hmm. Gore na Srebreniku i Srebrenika, pa bila ovako, jedva autobus izašao gore. Jedva autobus izašao. To je u gornjem Srebreniku, pa ja sigurno. Ja, ja. Onaj, mi smo gore izašli i bila gore na otvorenju džamije. A išla si na ono, znači ide, išla si ranije tako? Ja znači. Sam išla, obišla svu zemlju. Mm-hmm. Ju sam Boga mi. Išli u Kozaorac, išli u oni, kako se zove, nema, di nisam išla. Dina mi. A imam i ši dole u Brčku muvao, sad što je tam muvao, što je u Mariboru. Ta sam puta otišla dole u Brčku, nema broja. Mm-hmm. Boga mi. I ono, i kroz Srebrenik, i išla sam svukuda. I u Gračanicu išla na otvorenje džamije. Ma nema, di nismo. Neke lijepo je Nano, jel da je svugdje otić vidjet malo? Nema di nisam išla. To mamu tamo une... Jebije mi... Gdje mi je čovjek služio tamo u Srbiju. Mm-hmm. Od Titove Užice. Aha. Išla sam i tam. I sam Boga mi... I Užice. Jo, ona jedna cura sprega ovdje nam tražila, a u mene čovjek tam služio vojsku. Kaže on meni, gdje ti išla, ako bi? A to ste vi, Nano, zajedno, jel? Nismo. Ja i mlada mi išla. Aha. Ja povela mladu sa sobom. A bio je tad živ. Bio je živ. Nije mi branio. Od god je se išlo, nije mi branio. Idi. I išla sam s njim i na more, kad je ostao u Pemzi.
Tam išli u Split, išli u... Tam hodala sam po čitavu moru. Ja sam Boga mi... A išla sam i bez njega, eto, tam išla sam djeci u tamu rijeku. Išla sam mimo tam dva, tri puta. Odjel se sad na ano, jel se sad može? Slabo je, ja sad hodam, nikud ne mogu. Sad ne mogu nikud. Što se tiče, ja više bez kola nikud ne mogu. Ne mogu više. A dok sam mogla, ja sam ovdje išla s autobusom preko Gorgona gore. Pa tam na Livno, sve morem sam išla u rijeku. I sam Boga mu Zadar tam prošla, sve sam prošla tam. A i s njim sam išla tam na more, bili smo na moru, eto. I tako, eto. Prošla sam svukuda, pa ova vam nije bilo pravo, znaš, u njej čovjek nije valio. A eto, sad je ona hoda kako je on otišao. Sad je ona hoda. Na, no, kad pogledaš lijep život, jel da, opet, kad vidiš i šta se sve i prošlo i prodeverala, ali opet je lijepo bilo. Opet, jest. Ja što se tiče, prošla sam, nema kud nisam i bilo mi je sve fino. Kad sam ošla na Boračko jezero, ti jadna, tu je fino bilo, nema li više. Ma nema kud nisam išla. Eto, nema kud nisam išla. Nek si nam, Nano, sve obišla, ko što kaže, i da ako Bog da, sam bude bolje zdravlja, pa da nam još taj, jel, i odiš. Ma nema više, gotovo. Sam karijem dok sam mogla i ovi sad što nam je menzir čovjek, on je nos vodu. Evo i on je umro, imao 6 godina. Išao na Vašer u Poračić i došao tude u selo i tude u selo umro na putu. Mm-hmm. Džaba je, i to hvala Bogu, vratio se kući i umro. Ja. S njime smo obasle, nema kud nismo. Nema kud nismo, eto. Eto, di su cage dolni kakve. Ja, ja, cage, jesu. Ja, i tu da sam bila i nema. Ja. Evo, mene su snimali nekoliko puta. Aha, jesu, dolazili ste na ono, znači ovdje da jesu. Te snimaju. Jedan iz Zavidovića, jedan iz Orahovce i još je jedan. Kaže, što se nisu udala, ako za mene više nema. Ja. Jedan je bio i gotovo je. Ja, Nano, ti si ovdje 24 godine, koliko otprilike udovica već? O, pa eto, 24 godine, 25 to nastalo. Ja. Eto. On je umro 2001. Ja. Šta će ti, Nano, ovdje da me neko sikira? Ma nema te sile. Ja kad sam njega odvela u bolnicu, pa ja sjedim na stanici onda našoj gdje autobus imao. Ovako ide jedan čovjek ozdola, pa pridao me, čup. Ima jedna cura ovako sidi kraj mene. Kaže on meni, ko ti, kaže, ideš, ko idem kući? To ti reko pitaš, kud ja idem? Kaže on, pa kaže, nema mi, kaže, žene. Pa gdje ti je reko žena? Pa kaže, umra. Pa šta ćeš od mene? Reko, gubi mi se ispred očiju, kad te ne vidim. Ti odjedno ono da ašikuje, jel da? Ja, reko, čuješ ti, čovjek mi je u bolnici, ako ga Bog uzme prije mene. Ako budem drugog troža, nek mi ga ne da, a gubi mi se s očiju za te lijepi. I tako sam, gubi mi je se tako ja od njega. Yeah. U mene ide dalje. Yeah. Meni ne treba više. Ne treba. I tako je, hvala mu da je zdrav, da je galo nagradi tam. Samo što mi dođe svakog mjeseca na vrata ono njega, što je zaradio. Yeah. Što te hrani? I hrani, pači, hrani. A nisam ni patila ni s njime. Mi smo živjeli 44 godine. Maša. 44 godine zajedno smo živjeli. I eto njemu Bog dade u 65. godinu uzeo i... Eto. Ma nije bio star. Ja. Nije bio star, a daje Bog da mi sa živi. Makar kahu da popijete, jel da, Nano? E, moj sinko, moj, teško onom ja kažem ko ostane sam. Da si ti nama, Nano, živa i zdrava. Amin, da bude svak, i vi i svak. Amin, hvala ti puno.